gosta današnjeg Telepresa je dekan Mašinskog fakulteta u Nišu, profesor dr. Vlastimir Nikolić. Profesore, dobar dan. Hvala vam što ste izdvojili vreme za gostovanje na Niškoj televiziji. Hvala vama na pozivu. Ja bih na početku samo hteo da pozdravim sve vaše gledalce, a posebno srednjoškolce koji su ove godine završili svoje obrazovanje i sada su pred dilemom koji fakultet da upišu. To je i centralna tema našeg razgovora. Upis nove generacije studenata je nešto što je najaktuelnije. Kada će biti upis i nešto da kažemo o programu i uslovima koji se nešto i razlikuju od prošle godine? Upis na svim fakultetima Niškog univerziteta, mislim da je tako u celoj Srbiji, jeste 2., 3. i 4. jula. Prijemni na Mašinskom fakultetu će biti 7. jula i posle toga upis ide od 10. 12. jula kad budu objavljeni svi konačni rezultati. Na prijemnom se polaže? Na prijemnom se polaže matematika. Mi smo imali pripremnu nastavu od ponedeljka do danas. Pripremna nastava je bila besplatna. Mašinski fakultet će ove godine na osnovne akademske studije upisati 220 studenata na budžetu na studijskom programu Mašinsko inženjerstvo i 20 na samofinansiranju na tom istom studijskom programu. Na drugom studijskom programu Inženjerski menadžment upisat ćemo 50 studenata na budžetu i 50 studenata na samofinansiranju. Po vašem utisku, interesovanje kako je u odnosu na prošlu godinu, na ranije godine? Pa, po našem utisku, znači, mi možemo da nekakav zaključak izvučemo iz ove pripremne nastave. Imamo znatno veći broj polaznika pripremne nastave u odnosu na prošlu i ove prethodne godine, tako da očekujemo da će u ovom upisnom roku biti značajno povećano interesovanje za oba dva studijska programa na osnovnim akademskim studijima. Kako možete da prokomentarišete još to interesovanje? Koliko je vama na fakultetu važno da imate dobre studente, buduće stručnjake iz te oblasti, kako bi svoju primenu znanja našli u privredi na najbolji mogući način? Mislim da su studije tehnike počele zadnjih nekoliko godina da budu interesantne, jer ipak nešto mora da se proizvede, da se to proda, da li u zemlji ili da se izveze i da na takav način funkcioniše naša ekonomija, odnosno privredni sistem. Imajući sve to u vidu, mi smo se potrudili takođe da kod reakreditacije fakulteta, koja je završena pre 2 meseca, napravimo izmene u našem studijskom programu koji je osnovni za mašinsko inženjerstvo, tako da nam sada studije traju 4 godine osnovne akademske i 1 godina master akademske studije. Do sada je na master akademskim studijama bilo modula. Mi smo videli da to i privreda traži, to traži i međunarodna zajednica, odnosno privreda u okruženju u Evropskoj uniji, da naši inženjeri treba da budu obojeni. Tako da sada na master studijama ova generacija koja je sada upisala osnovne akademske studije, oni će studirati po tim novim reakreditovanim studijskim programima, biće u prilici izabere 1 od 5 studijskih programa. To su studijski program za upravljanje, mehatroniku i upravljanje, zatim za energetiku i procesnu tehniku, konstrukcija, razvoj, inženjering, saobraćajno mašinstvo, transport, logistika i proizvodno-informacione tehnologije. Vaša saradnja sa privredom se podrazumeva, ona je višedecenijska, ali kakav je odgovor sa druge strane? Koliko privreda traži pomoć od vašeg fakulteta, od vaših stručnjaka? Imamo jako dobru, u datim uslovima, jako dobru saradnju sa privredom i to ne samo sa privredom iz Niškog okruženja, nego i sa ostalim subjektima iz cele Srbije. Čak imamo i dosta međunarodnih projekata po narudžbini. Imamo jedan međunarodni projekat koji se trenutno realizuje sa Rusima, baš iz te privredne aktivnosti. Ja sam sada, dolazim sa sastanka, za neki dan ćemo potpisati ugovor o izradi nekih komponenata vezani za hidroelektranu Zavoj. To je posao vredan oko 7 miliona dinara. Znači, učestvovali smo na tenderu i to je dobili na tenderu. Imamo stalne pozive iz Bora, znači iz
rudarsko-topioničarskog basena Bor i kod njih imamo jako, jako mnogo poslova koje realizujemo. Vrlo su visoki kriterijumi, ali u te kriterijume se uklapamo. Mislim da je našto skoro bili, radi se o jednoj peći za proizvodnju kreča, koja je nešto poremećena, znači pokvarena. Nova košta oko 10 miliona eura, naši bi to trebali da saniraju za relativno mali novac i to na kvalitetan način. Kada je Mašinski fakultet u pitanju, činjenica je da značajno vreme i prostor posvećujete praktičnom radu, praktičnoj nastavi studenata kako bi što bolje unapredili svoje znanje i na praktičan način. Međutim, problem sa opremom je, da kažem, prisutan već dugi niz godina. Kako se snalazite da i u takvim uslovima ipak imate značajne rezultate i u praktičnom delu? Mi smo se trudili i do sada, znači trudili smo se da našim studentima i osnovnih i master akademskih studija i doktorskih studija obezbedimo praktično obrazovanje, da ih edukujemo i u tom delu, međutim, kad imate lošu opremu, onda jednostavno to nije moguće u tom obimu. Ono u čemu su naši studenti bili u manjku u odnosu na studente evropskih univerziteta, jeste praksa. Znači, da vi omogućite studentima da na savremenoj opremi mogu one teorijske rezultate koje su čuli na predavanjima da provere. Međutim, u zadnjih nekoliko godina, posebno zadnje dve godine, situacija se menja. Mi smo iz projekta HETIP, odnosno IPA, koji je u vrednosti od 23 miliona za sve univerzitete, odnosno fakultete u Srbiji, dobili opremu u vrednosti od 650-700.000 eura. Deo te opreme je realizovan, nalazi se na našem fakultetu i polako se pušta u rad. Znači, firme koje su nas snabdele tom opremom imaju svoje predstavnike u Srbiji koji dolaze i jednostavno to puštaju u rad i obučavaju naše saradnike kako se radi sa tom opremom. Očekujemo do kraja godine, znači do sada je stigla oprema u vrednosti 250-300.000 eura, nalazi se na fakultetu, radi se sa njom. Očekujemo do kraja godine da dobijemo opremu još tih 500.000 eura, 400-500.000 eura. Takođe smo dobili značajnu opremu od projekata koje realizujemo kod Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Znači, za to je zaslužna naša vlada i očekujemo da oprema u vrednosti 200 do 300.000 eura takođe bude instalirana na našem fakultetu. To je oprema koja je više namenjena istraživačkom, naučno-istraživačkom radu, dok je ova oprema iz HETIP-a više namenjena edukativnom radu. Ono što mogu također da kažem vezano za tu opremu, na Univerzitetu u Nišu se realizuje trenutno jedan tempus projekat koji se zove NERELA. Ja sam bio prethodne nedelje u Španiji, u Bilbao, sa ekipom stručnjaka iz Beograda, Novog Sada i sa našeg univerziteta. I cilj tog projekta je da se univerziteti u Evropi povežu tako da virtualno mogu da se koriste laboratorije drugih univerziteta, a i oni mogu da koriste naše laboratorije. Pored te lepe vesti iz Španije, lepe vesti stižu iz Lepenskog Vira. Mašinski fakultet je u ekipnom plasmanu osvojio prvo mesto na Mašinijadi i to već dugi niz godina. Ovako, ja bih pre ovoga samo nešto oko studija, pa ću se vratiti na ovo što ste me pitali. Tako je. Mi imamo, pored ovoga, mi smo jedan od retkih fakulteta koji ima double degree studije sa Tehničkim univerzitetom u Berlinu. Znači, to sa Berlinom imaju Tomski iz Rusije, ima Šangaj iz Kine, jedan univerziteta. Kad smo se mi konkurisali, kad smo aplicirali za taj zajednički studijski program, bilo je dosta univerziteta iz okruženja koji se pojavili, međutim, u celoj toj priči Niš je dobio i mi sad imamo već, pripremamo studente koji će jednu godinu mastera završiti na Tehničkom univerzitetu u Berlinu, a ostatak kod nas i dobit će diplomu i našeg univerziteta, odnosno Mašinskog fakulteta i Tehničkog univerziteta u Berlinu. Nadamo se da će ta saradnja se samo širiti i pokrivaće i druge oblasti koje pokriva Tehnički univerzitet u Berlinu. To govori o tome kakav je kvalitet našeg fakulteta. I za kraj razgovora jedna informacija. Da, mi imamo jako dobru saradnju sa našim studentima. Imamo odlične studente, moram da ih pohvalim. I kao
Svake godine se održava takmičenje studenata mašinskih fakulteta. Jedno vreme je to bilo iz Srbije. Sada se to proširilo, znači tu je cela bivša Jugoslavija na tim igrama studenta mašinstva. Zadnje je bilo u Lepenskom viru. Mi smo osvojili prvo mesto u znanju. To 5-6 godina za redom zadnjih osvajamo prvo mesto u znanju. A osvojili smo treće mesto u sportu. I kad se sve sabere poeni iz jednog i iz drugog takmičenja, u generalnom plasmanu smo prvi. Profesore, hvala vam na gostovanju u Telepresu. Sa lepim vestima završamo ovo gostovanje, a mi vam želimo uspešnu novu školsku godinu i imat ćemo prilike da nastavimo razgovor, pogotovo oko ovih novih projekata koje ste najavili. Ja bih samo za kraj hteo da kažem, da pozovem svršene srednjoškolce da slobodno apliciraju za upis na ova dva studijska programa Mašinskog fakulteta. Vreme će pokazati da nisu napravili grešku. Hvala na gostovanju u Telepresu. Hvala i vama. Gost Telepresa danas je bio dekan Mašinskog fakulteta u Nišu, profesor dr. Vlastimir Neković.